ti i sve zvezdice s neba gledaju. Šta radite to? I zavide pa, zbog klavira. Čika cikeraš. Šta zbog klavira? Pa, čekamo da Vita završi pesmu pa da nosimo klavir u društvo zbog priredbe. U dresovima. Pa šta? Moj, skidajte to, kakav je to sad cirkus. Boga mu, Kostolomac, jesi li čitati? Ma, pusti, decu, nek se igraju, cvikeraš. Šta ti je? Nema smisla, Miš. Iskupio se svet pred kapijom. Smeju nam se, brate. Pa nek se smeju. I meni se smeju već 10 godina. Pa šta? Budale. Dobro, ajde, dosta je bilo.